Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovoj lekciji želim na veoma jednostavan način da vam pokažem kako možete da rešite jedan veoma težak zadatak iz procentnog računa koji je vezan za pečurke, a koji je generacijama i generacijama i učenicima i učenicima stvarao glavobolje. E, u stvari, ako malo bolje razmislite o tom tekstu zadatka, taj zadatak možete da rešite bukvalno tako što ćete dva broja da podelite jedan sa drugim. Pa da krenemo. Dakle, ajmo za početak da vidimo kako glasi ovaj zadatak. Zadatak kaže sveže pečurke sadrže 90% vode, a suve sadrže 12% vode. Koliko se kilograma suvih pečuraka može dobiti od 22 kilograma svežih? Dakle, mi imamo ovde neku količinu od 22 kilograma svežih pečuraka. I šta imamo kod njih? Kod njih imamo situaciju da je 90% tih pečurki koje imamo je zapravo voda, a ova preostala 10% je suva materija, da kažemo, samo suvo ću da napišem kao oznaku za suvu materiju. A sa druge strane, kada te sveže pečurke osušimo, onda ćemo dobiti situaciju da ćemo imati 12% vode, a ostatak će biti suva materija, dakle ostatak će biti 88%. Dakle, ovo će biti suvo, a ovo će biti voda. Ovih pečuraka imamo 22 kg, potrebno je da vidimo koliko pečuraka se dobija posle sušenja. E sad, glavna stvar koju ovde imamo jeste zato što smo zatrpani gomilom nekih podataka koji nas teraju da razmišljamo u nekom suprotnom smeru i da zakomplikujemo zadatak da ne znamo da ga uradimo. Gledajte, kada imamo sveže pečurke i kada imamo suve, jedino što se kod njih menja, to je količina vode. Znači, ove što su sveže imaće više vode, ove što su suve imaće manje vode. Ali, količina suve materije će ostati nepromenjena. Lupam, ako je ovde bilo 3 kg suve materije, onda u svežim, onda će i u suvim biti 3 kg suve materije. Znači, ta suhoća se ne menja. I onda vi ovde postavljate jednačinu tako što izjednačujete količinu suve materije u svežim pečurkama i u suvim pečurkama. Šta imamo kod svežih pečuraka? Kod svežih pečuraka imamo da je suve materije 10%. Dakle, 10% od svežih, od, da kažemo, te materije, će biti ista količina materije kao što imamo 88% od suvih. Odnosno, ovih 10% mi to možemo da napišemo na različite neke načine. Možete i u obliku razlomka i u obliku decimalnog broja. Ajde, ja ću u obliku razlomka, to je 10 kroz 100. U matematici se reč od menja sa puta, a kolika nam je količina svežih pečuraka? To je 22 kg. I to treba bude jednako 88%. 88% u obliku razlomka je 88 kroz 100. Ovu reč od menjamo sa puta, a koliko imamo suvih? Pa ne znamo koliko imamo suvih, stavit ćemo da je to x. I onda se dešava situacija da ovde možemo da izvedemo gomile nekih skraćivanja, jer i sa leve i sa desne strane jednakosti imamo da je sve povezano sa znakom puta ili sa znakom podeljeno, odnosno sa razlomačkom crtom. Skratimo ovde 100 i 100 i možemo ovde skratimo 22 i 88 sa 22. Ovde će ostati 1, 88 kad podelim sa 22 ostaće 4. Drugim rečima, ostaće nam sa leve strane samo 10 puta 1, što je 10, i to 10 treba bude jednako sa desne strane, nam ostane 4 puta x. Dakle, tu količinu suvih pečuraka ćemo bukvalno dobiti tako što podelimo ova dva broja, podelimo 10 sa 4 i 10 kad podelimo sa 4 dobit ćemo da je to 2,5 kg suvih. Dakle, od 22 kg svežih pečuraka, sušenjem će se dobiti 2,5 kg suvih. Iskoristite priliku i podelite ovaj video sa vašim drugovima da bi naučili kako što lakše da rešavaju zadatke ovog tipa i pretplatite se na naš kanal. Imamo puno rešenih zadataka iz matematike.